Dobar dan i dobrodošli u najveći game show ikada. Oni igraju za decu kojoj je potrebna naša pomoć. Ćao, ja sam Anja Stemenović. Ja sam Vasilija Radanović. Ja sam Ana Vukadinović. Ja sam Vasilije Pantelić. 3, 2, 1, kreći! Koja sam mislio da izašla? U NBA-u sam tata. Ja ne znam drugačije da igram, moram da varam. Mrtva si kokoško. Ma ide gaz, bre! Easy, easy, take it easy. Desi se, Sakila! Šta mi učinje, dobri moj, kuku meni! Nek mi neko da nešto stavim u usta! Ne vidim gde su mi puške. Šta ti je, ženo? Ups! Puno mi srce. Ovo se zove Ludi Milojko. Idemo, bre! Opa, pa, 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 pa! Gotovo! Nešto mi se kuca. Hello Kitty! Nije ovo levo! Ma, doviđenja! Šta? Ajde, bre, beži tamo, bre! Ja ću pobediti! A svakog petka u ime pobednika uručujemo sumu od 100.000 dinara. Igrajte se da bi se ja igrala. Igrajte se da bi se ja igrala. Igrajte se da bi se ja igrala. Igrajte se da bi se ja igrao. Igrajte se da bismo se i mi igrali.